Jovana, zdravo. Dobrodošla u Estrani leksikon. Moje prvo pitanje za tebe glasi, koji je tvoj životni san? Moj životni san jeste da budem prava superheroina svog života, a to podrazumeva da pre svega materijalno sebi priuštim život kakav želim, a to je jedan, da kažem, onako, pravi život. Da, ja ti to želim i siguran sam da ćeš ti to i ostvariti. Da, da, ali moja životna parola je da prvo ja to sve zaradim sama, onda da to očekujem od svog partnera. I u tom smislu, i kad kažem dobar život, ne mislim ni na prosečno jak, nego na baš onako jedan život, ja volim da kažem na svetski način, da vidim svet i da budem svetska žena, da postanem svetska žena u svakom smislu. Koga zoveš kada ostaneš bez dinara? To se nikad ne događa kod mene. Jel' tako? Ne, zato što ja uvek razmišljam u napred i vrlo sam racionalna kad je novac u pitanju i to ti se nastavlja na ovu moju prvu želju. Ja sam neko ko jako voli nekretnine i ko u životu prosto sve što ima ulaže samo u to. Meni nikad nećeš vidjeti da nosim preskupu garderobu, niti bilo šta. Ja sve to dobijem od svojih sponzora, tako će biti i u budućnosti jer ja svaki dinar odvajam i ulažem u nekretnine. Pametno trošiš novac. Na čije poruke nikada ne odgovaraš? Na poruke ljudi koji ne uskrate poštovanje. Tako i treba. Koga nikada ne bi pozvala u emisiju? Ne postoji takav čovjek. I Uroša Ćerdića bi pozvala? Apsolutno da. I Tanju Savić? Odmah. Sve sa kojima si imala neki sukob bez vala bi? Nemam problem, nemam ja njih ličan sukob. Mi smo se sukobili oko nekih stvari koje su vezane za medije i za njihovo loše poimanje sebe u realnom sistemu vrednosti u medijima. Znači, njima neko nije objasnio gde je njima mesto kada su mediji u Srbiji u pitanju i zapleli su se na mene koja je iskrena, koja sam iskrena i koja će im odmah otvoreno reći šta mogu, šta ne mogu. To je problem naše današnjice, što ljudi misle da mogu svašta, a nemaju municiju za pištolj i kalibar iz kojeg žele da puci. Zbog koje javne ličnosti menjaš kanal? Ne postoji. Niko ti toliko ne ide na nerve? Nemam, ja nikog ne mrzim, nemam ja ličan odnos prema ljudima iz sveta medija. Aha, a reci mi, koja javna ličnost ti je pretila? Ili te uslovljavala nečim? Nisu. I ti koji možda jesu bili, nisu bili iz sveta poznatih. Aha, znači niko sa estrade nije to radio? Mislim, previše sam ja... Previše si ti opasna da bi oni... Evo ti si rekao, previše sam ja opasna da bi se neko sudio. Da bi se oni osmelili na to. Kao ja, drugo, ja ne radim ništa u životu, ne povlačim poteze, da bi rezultat bila pretnja od strane nekog. Koja ti je najveća trauma iz posla? Iz posla? Nemam traume, sve su to nadmetanja, igranja. U poslu nikad nisam imala nijednu traumu. Na koga si najviše slaba? Na moju bratanicu Milicu, na moju Leu i slaba sam na muškarca kojeg izaberem da mi bude partner, zvaničan partner, jer prosto to su, da kažem, moje slabe tačke, jer ja se retko zaljubljujem, a kada volim nekoga, ja sam za svog muškarca spremna da uradim apsolutno sve. I naprimjer, samo mogu da me povrede ljudi koje ja mnogo volim, evo ove tri osobe. Ova treće mjesto je prazni trenutno, dakle, nemam partnera, nisam... Gospodin pravi se još uvijek traži. Neću reći da možda nisam zaljubila, reći ću da nemam partnera, ali nikad se ne zna, eto vidit ćemo šta će da se dogodi u budućnosti. Da, to se kaže među mladima, imaš simpatiju. Da, zato što sam ja neko ko mnogo mora neko da se dokaže da bih ja rekla da ti budem zvanično devojka, a šalarka nisam nikome, tako da više volim da budem u ovom statusu, da se neko bori za mene i da mi neko dokazuje koliko sam važna, jer ja nemam te proletarske veze, niti proletarske stvari, kod mene mora baš da bude duboko, emotivno i jako i vrlo teško, znači nije vrlo teško, ja tražim da se pokaže koliko je nekome stalo da bude sa mnom, jer ja sam dar u svakom smislu. Ja kao žena vredim jako puno, jer ja sam žena koja ne vara i žena koja kada voli jednu muškarca, ona ga voli kao Boga. I u skladu sa tim, dosta testiram muškarca prema što postane moj partner. Pa, prosto to je nekako neminovno.
Pa da se ne bi opekla. Pa, žene lako ulaze u te veze, meni je važno da ga prosto testiram, ja sam taj starinski kod u svakom smislu. Ne prihvatam bilo šta i bilo koga, znam tačno šta hoću, posebno sada posle jednog braka. Čak više ni srednje jaki, nego zaista samo najjače muškarci mogu da isprati Jovanu Jeremića. Kako kažem najjače, pre svega oni moraju finansijski da budu jaki. Ne zato što sam, za mene se zna da nisam sponzorišala, već zato što sam ja jako puno već stekla u svom životu. Moraju da budu finansijski jaki, moraju da imaju, da budu ostvareni i u biznisu, kako u biznisu, tako i... Jovana, za tebe treba neko poput Putina. Može biti slabiji od Putina, ali tako, da kažem, mora da bude ostvaren čovjek u svakom smislu i čovjek koji negde ima svoj prethodni život, dakle čovjek koji ima u brak, koji ima svoju decu. Ja volim muškarca koji ima prošlost, to će ti retko ko reći. Kako izgleda tvoj slobodan dan, ako ga uopšte imaš? Moj slobodan dan? Ulepšavanje. Idem kod moje doktorke, idem sređim kosu, nokte. Kada nemam to, volim da vozim rolere, da slušam muziku, da idem svojom čerkom svuda, ona je sad idem po gradu, mi smo krenuli pivotiće u različitim lokalima, ovdje u Dorčelu i tako. Divno. I posljednje pitanje za tebe glasi. Pazi sada, kada istrošiš sve karte, šta je tvoj kec u rukavu? Ljubav. Ljubav je uvek moj kec u rukavu. Moje emocije, moje čisto srce. Ljubav, moje čisto srce i moja inteligencija. Dakle, to je karta na kojoj uvijek igraš. Koja me uvijek dovede tamo gdje mi je mjesto, na vrh. Bravo, hvala ti mnogo, Jovana. Hvala tebi.